Projekat Znanjem do posla, osmogodišnji partnerski projekat dve vlade Švajcarske i Srbije, osmišljen je da stvori preduslove za brže zapošljavanje mladih. Partner na projektu u Pirotu je Job Info Centar. Treći javni poziv za poslodavci i mlade nezaposlene otvoren je do utroška sredstava ili najkasnije do 31. marta 2021. godine. Za realizaciju projekta na teritoriji Srbije biće utrošeno oko 50 miliona dinara, kaže Mira Zlatkov iz Job Info Centra. Mogu da se prijave znači svi poslodavci koji imaju potrebu za kvalifikovanom radnom snagom i koji mogu da obezbede eto te minimalne i dobre uslove za organizovanje obuka i za rad samih ovih mladih ljudi. Osnovni uslov za prijavu jeste da kompanije posluju duže od dve godine i da imaju minimum tri zaposlena sa punim radnim vremenom. Ono što poslodavci uključivanjem u ovaj program obuke dobijaju jesu pre svega besplatna i stručna podrška u odabiru i predselekciji ovih mogućih polaznika obuke. Dobijaju takođe besplatnu obuku mentora u kompanijama koje će sa ovim mladim ljudima raditi. Dobijaju podršku oko organizovanja samog procesa obuke. U prethodnom periodu razvijeno je 29 različitih programa obuke. Novina je što ove godine projekat obuhvata i neke opštine Nišavskog okruga. Niš, Doljevac, Merošinu i Gadžin Han, tako da i iz ovih opština kompanije mogu da se javljaju za uključivanje u ovaj program obuke. To znači da su efekti prvog ciklusa bili dobri? Tako je, efekti su bili zaista jako dobri. Mi imamo blizu 20 kompanija koje su učestvovale u ovom programu obuka, nekih 80-ak mladih koji je prošlo kroz ovaj program obuka. Razvijeno je 10 različitih programa obuka, kao što sam već rekla, i 10 obuka na radnom mestu koje su već sprovedene. Efekti koji se tiču zapošljavanja mladih ljudi su zaista dobri, jer je više od 50% mladih našlo posao na ovaj način. Dodatne informacije zainteresovani mogu dobiti u Job Info Centru ili na mail udruženje osveženje@gmail.com.